Kakva Njemačka, jel da nema ma rahatu kako ovdje? Kakva, ma nema, niđe. Kud god pođe, Bosni svojoj da uvođe. Nema. Ljepše nam je nego u Njemačku. Znači ništa ovdje nije zasijano, mogu ja hodati, jel? Da neću rekao... Biće nam tvrdo! Aha, znači opet ću napraviti neku štetu, jel de? E, kako onda mogu, da mi je da... Ne hoda, ne ucete moj, ja sam tesa, ne hodam ja. Moje tesa, ne hoda. Jes. Boga mi ste pravo vrijedne. Mašala, jesmo Boga mi. Brzo vi to nešto. Ma nas dove njezin čovjek mašina. Aha. Ona zove mašina. Sad smo mi vas gore spominjali, kaže, ovaj, gazdarica je, Boga mi, pravo, pravo je vrijedna, ali, ali hoće da se radi, jel tako? Ne, hoće, bolji mi je gazda, ne guna. Gazda je, Boga mi, bolji. Jel? Jest. Može se odmoriti, jel da može se popikati? Ma može, može. Em je nama vas da viće polako, nemojte žurit polako. Ali ja i ona, eto da oprastiš ko sivulja dvi. Ne znamo stati za kućit. Bogan. Daj nekako, jel tako ne da znam. Se završi pa onda... Ma da, onda leži, sjede, kahvu pije, baklave ima, napravi gazdaca više puta baklavu, pa pojdemo, pa jes Boga. Pa dobro, vi ste više tu ko one i prijateljice, jel tako, nego što... Pa jesmo, on je sad od mog čovjeka Amidžić, gazda. Amidžić nije to sad. E, sad ću ja zapaliti. Mora se malo napraviti. Mora se malo. Ne brani meni, niko mi ne brani. Ja sidnem kad hoću, zapalim kad hoću. Čak ona rekne, haj Buna, sidi ti na usta, a ja neću sidi, ti ne sidiš. Evo, evo nek rekne. Sidi, kaže Buna. Pa ja bolje... A ja volim više prija završiti, jer vidim čovjek radi i ona poslu, pa daj, moram napraviti večeru, daj, moram. Svojim tako. Obavezama, jel? Ma da. Koliko se uspije ovako za jedan dan po sati? Jel se uspije cijeli ovaj plastenik ili bar? Pa kad ja i ona krenula od 10 sati pa do jedno možda 6 sati mogla bi završiti ja i ona. Kad bi krenula nas dvije mogli bi do 6 sati završiti. Ali ovako kad bi ja joj natrala ja punom parom da radi. A što nas znači ići polako, nemoj. Ustale. Ja. A sutra bi bile jel postojeće sutra ne? Sutra bi ležale. Ba dije, e, pa nismo, onaj dan smo od pola 12 do pola 3 ovo dole posadili, ovaj dole dio. Danas ćemo ovo, ako da. Ma nije ništa, idemo gospođo, do ventila. Lako. Nije ništa lako raditi, razumiješ, ali mora se raditi, neće se mora živjeti. Razumiješ, meni je to tu i blizu, ja radim sa njima. Vjeruj mi, Boga mi, niko me ne goni, ni čovjek, da moram raditi, ali ja ovo volim raditi. Ja ovo volim sa njima, malo zezi, malo za frekvanci, malo. Ovako u šali izađemo sad pa sad. Pa da me mi rekne, šta pričaju vas da šta? Mi zapričamo se, prija izađem, ja i zapjevam polak, uzmem pa zapjevam. Aha. Šta kaže vas da broju, šta pjeva? Ja zapjevam i tako ode. Pa ljepše, jel tako raditi uspješno? Radim, Boga mi ja, od svojih 13 godina. Svaka čast. Radim i kod oca i, evo, i kod drugog. Eto, imam dvoje djece, sina i čerku, da, te oženjen. Pozdravljam im ovim putem i poselam im, puno selama za nja. Širom svijeta, kogo gleda selama, posebno moje djece. Selam. Evo, šaljemo selame. Boga mi znači vrijedni ste od 13. godine. A kako vi na dnevnice? Od 13. godine. Na dnevnice sam išla dok sam bila kod oca. Aha. Od 13. godine. Sebi sam za školu zarađivala. Eto, ako mogu da reknem... Za školu sam zarađivala sedmara nas majka rahmetli rodila. Otac radio, sam nije niko radio. U svoje 13. godine radila sam.
Išla sam na dnevnice, gospođo, vjeruj, da me više volio svak, ja sam bila mlada, više me volio za radnika na dnevnicu kad mu dođem, nekad dođe starija žena. Tako sam fino uredno radila. I evo i danas dani radim 45 godina i rad ću ako Bog da dugo Bog da ne zdravlja rad ću. Maša, kako je zdravlja onda? Je li dobro? Pa eto, tu i tamo ono. Da opet sad, dobro je, da ja, se ne da žalim. Da sad ne ide u javnost, ma ja. Ima svašta. Ali dobro je, Maša, opet uspijete. Ali eto, ma možem, brate, radim. Nije ništa teško. Nije ni njima. I djeca su mala, radnik, a pogotovo je ona. Mali kaže da bi volio da se bavi baš ovim, da pomaže. I mati je pogotovo radnik. I sad, pitat ćemo ga za 10 godina. Sad rade što, mislim, vole, još su mali, a i moraju. Uz nas ne tjeramo i rade šta mogu. Ona mojdi. Pojodak, malo profuramo. Deda vam pomogne malo, kako vi to? Samo ovako. Ja, samo, tu je bajla. Ali nek kolega ne snima, reće, vidi kako ova, ne zna, ni luk posjeti. Moneš, znaš ti, Boga mi ti znaš. Boga mi ti dobro, Boga mi ti znaš. Evo, majmi. To pušćimo, pa malo je aha, neće crdo. Evo mi se sviđa, vidiš, ta nokata, nema što, nema, vidiš. Nema, ne mogu, ja, to mi. Do duše nisam ih nikad imala, ali. Neki ne voš. Kaže, nisam to 13. godine radi. Od 13. Ja, Boga mi ne radi. Nisam nikad ništa radila kod svojih roditelja. Samo ono što sam morala. Ali eto, sad ja se sve promijenio. I onda kad se udaš, jel tako, život se promijeni na glavačke? Ja sam rodom iz Kaknja, se evo Tršće ovim putem požadam svoje roditelje. Oni mi čuvaju kćerku. Mm-hmm. Mam tamo isto brata i sestru. Sva mi je familija tamo. Ja sam jedina odšla daleko. Tako da nikad nisam radila. Mislim, jes, što sam nešto. Pa ono nešto, ja. Ali zato sad radim koni, svi tamo što su ostali. Znači, ja sad, ali dobro, ja sam htjela ovo, da nisam htjela ne bi. Znači, mi smo hoćemo ili nećemo, izašli smo iz grada tu da radimo. Znači, sve je bilo s dogovorom. Da nisam ja ne bi, ne možete nikom radila, sam ja i u Bestu i... i da radimo sebi. I eto tako da... I ne treba, jel tako da budete neke prisile ili nešto, onda ne bi bilo ni volje za poslom, ni ništa. Ne bi, ali kad mi ne znamo polako, Emir polako, mi ne znamo. Ja lično ne znam. Ja šta god radim, znači, ili da ga uradim ili neću ga danas raditi ako ne mogu stići. Nemoj ga ne mrljaviti. Mi požurim, evo ovaj luk, mene pojede, mi smo onaj dan došli, nije bilo spremnije robe, evo dole smo spremali kotiće u plasteniku. Daj da ga završimo da sutra nema i tako da ja ode ona da ti pomože. Vidiš da ti znaš, sija ti ćeš malo pomoć nama. Eto da vam pomognem, da bude vam lakše malo. Da ću ostani nam do mraka, sad nemoj ići. Dokada ostanem od 3 mraka? Do mraka, moja nemoj. Boga mi nemoj, poslat ćemo gazdaca, ja ćemo ti savati. Da zaradim ja dnevnicu. Pa mora daći ti ja pola tebi, pola mene. Vidi što je fino, popolovića. Popolovića, Boga mi. Ja. Da bar zaradim neka večer. Nekad te sidi, nekad te, Boga mi, kod nas. E, fino nam je. Doriće nam gazdaca i kahvu. Mi se smijemo i pričamo malo ono, malo ovo. I mi tako izađemo i ne skontamo. Lakše nam je kad su djeca tu. Mam pa jes, mogu sina, ovaj. Znači on je jači od ovog 7. razred i brži je, razumiješ, radi ovaj mali, ali onaj, znači ja njima kažem, on nama sve pripremi i mi samo to bocamo ko mašine. Ma ja dobro dođe, pogotovo ovaj, tu djeca mogu nešto donijeti, aj bolje je njima da su ovdje van. Dobro, bolje im je tu nego na telefonu. Ima, neko se opredijelio na ovu, neko na ovu, Emir je na ovu se opredijelio. Ali eto, ima naroda, svašta rodi. Jesi li snima ovdje od samih tih početaka? Onako jesam, su krenuli, jesam, tako... kako su krenuli rodi, tako i ja sam snima sve ovdje. Vazda sam im pri ruci što im god treba, eto, ne kreknu, živi su. A ja ne kreknu. Nek pohvali, jel de? Tu sam blizu. Oni malo odu, pobjegnu, znaš, odemo na pijacu, odvuče se roba, ona ostane tu, otvori, zatvori, znaš, jaki su vjetrovi, mora pripaziti, zatvorit, pritvoriti. Moraš čuvat, malo pogledat da neće to od nek gleda. Onda Boga mi kad bih zijana, jel? Neće, aj što se tiče nada, ali mi smo tu blizu životinje i svega zna biti, znači da... Koji onda ovdje bude od prilike? Onda meni gleda prozor, gdje spavam, gleda me ovdje, da sutra neko ne do Bog nešto, a da li neće narod, nije. Hvala, nije do sad niko ništa, hvala Bogu, eto, ne može se reći. Ja, ali opet je dobro što kaže da ima neko. Opet tu sam blizu, sam Boga mi bi.
i priletla bi i zovnula bi na telefon, hajte, ali nije, hvala Bogu, niko još. Mislim, poštan je narod, ja. Još evo ovo selo, stvarno nit krade, nit treba reći pravilno, iskreno. Šta će ukras, nek ono nabije, nek ne pravi štetu. Ako hoće luka, ako jela, ako hoće salate, nek suđe nabere. Suđe zavidnost, suđe, gospođa, svašta ima. Šumari su dolazili, gasio se gore požar, hoće, evo mi im naberimo, halal bio, neće se plati. Ja. Samo nemojte praviti štetu, znači kad nas nema, naberite, slobodno. Ja, nisam gusta, jel da? Dobro, malo treba gušće, znaš. Se borite za večer, zašto vas dvije? Nismo, Boga. Evo, gajba je jedna gotova, koliko nam ima još? 20, 30 imamo na sadu. 40. Sad nam je gazdarca 45 pripremila. Aha, jadna ti Njemačka. Kakva Njemačka, jel da nema rahatu kako ovdje? Ma nema, niđe. Kud god pođi, Bosni svojoj dođi. Nema. Ljepše nam je nego u Njemačku, to bi rekao. A prije luka šta je ovdje bilo? Bilo je špinat i ova rokica crvena. Aha. I to kad se pobere, ili se onako nešto uradi sa zemljom, ili se opet nahrani ili kako, ili samo nastavi? Samo luku pristav sa džubreta i... Samo je po frezu, vidiš da ima ove travi, ona će nas sad zezat, morat će se non stop kopati. Slabo smo je izbacile, očistile i to će opet morat preko naši ruku da smo je očistile. Jel najgora trava? Najgora je trava. Koliko znam, trava je najgora kad se mora očistiti. Imamo foliju pa je lakše, nema trave, sigurno. Ono. Ali dobro, nema vezi. Uspijemo mi. Bože, danas je pokopa za dva dana dulje, ona nikne. A ovdje ovaj kored, jel tako, napravi se malo? Da moramo dolazi. Te da se ja raspravim da to kako treba pomoći, jel tako? Ma ja, fukuno da sam. Ja, da li. Evo ako ti ja i moja gazeća. Hoćeš nam pomoći? Pa se natramo. Pa vidi, pa polako. Pa ništa polako, samo na to. Na fušarinu. Jel se u brzini spušari se? Ma joj, ba neka glavica, kad, mora se ispušari, šta ima veze. Ja. Pa ko radi, taj i griješ, jel tako? Ako se ne griješ, onda se ne radi ništa. Dobro, kako ne kaže se spušari, moram ja za nju. Znate kad je Emir od ručije. Ja ne dam da mi zove gazdarca. Ne, a šta ima veze? A, mogla me a ja to tači. Malo da nažirnije. Ona mene, ono, znaš, malo mi tepa, ali ja ne volim tu da. Pa de, to je možda malo da bude ovaj, kakva povišica, jel? Ma ja da voći malo na kahvu, da, malo, da se siti malo me. A, hoće, brate, hoće. Nije što je pri njom, mislim, fina je žena. Je zbog. Pa ne bi ti ovdje ostala, ne bi pomagala, ne bi ja, tako ja, da je dan, da je loša situacija. Da nije, ja. Pa ne bi, radim je to godinu već dana, koliko sad drugo. Suzimu smo pomalo, luk čistili. Ma svašta nešto, eto, vjerujem. Samo mi je bila odsutna kad sam skidala snijeg. Aha. A bila išla u čašu. Ušla je u grad. Moralo te voduške dati, jel tako? Mi smo morali, znači mi je naveće u jedan dolazi, uložila se vatra da se... A ne, Ivan Uska otišla. Uspjela sam vidjeti na Facebooku ono kad ste skidali snijeg sa plastenika. Nas pa smo paprike brali, nisi to vidjela, nisi ništa. Doći nam ljete. Doći malko bogda, ja da pomognemo i papriku obrati. Evo ti jedna kavica. Znaš koliko smo ja i ona paprike ubrale. Dragi Allah. Koliko je bilo ove godine? Nemoj sad, zboga, ti sprlja ruke. Nema veze, ma opraće se ruke. Nema, nemam nokti uopće, nema gdje. Nema nokti, ali najlakše, znaš, kad onaj podnokte uđe, zemlje boli. Nema veze, kad budem na sljedećim terenima, neću pokazivati ruke. Hoće ona, gledam ja tebe, pratim ja. A Neđmija, ti reče da si došla ovdje, da nisi tamo ništa baš, Bog zna, radila. Mislim, ono nešto osnovno. Pa kako dođe ovdje u Novi Travnik? Živjeli smo prvo u Novom Travniku kad smo se uzeli stan, onda smo izašli tu na selo kod Svekra i Svekrve, hajde. Oni su se bavili poljoprivredom, radili su, ali manje. I hajde jedna mašina, druga, hajde ove godine da im pomognemo, kao da uzmemo i mi nešto. Djeca se rodila, napustila posao, hajde, i onda otvorim firmu. Imali smo krave, onda kupimo ovce. Evo onda, hajde, posadimo luka, krompira. Svake godine smo povećavali. Vidiš, ovo je bilo. Pošto su vremenski uslovi takvi da ovdje ne može
je ko umošti, što se kaže, toplo i to, jer smo mi na većoj nadmorskoj visini. E onda smo se odlušili za plastenike, ali nismo mogli financijski, ajde jedan pa drugi, pa Emir nešto eksperimentisao, pravili drveni, radili, borili se, svakako, znači sve pokušavali i onda neka, je to ispalo ovo, hvala Bogu. Prvo smo kupili jedan i meni... Što ja moram znojiti, ne moraš ti. Da je manje posla nego na otvorenom. Yeah. I onda sam, kad smo vidjeli ovi da se prodaju samo je to, Sarajevo, hajde, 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 i onda se odlučimo u roku 20 minuta da kupimo sve. I tako da smo uzeli ovi 6. Kakva je razlika sad, evo, spomenula ste da ste živjeli u stanu, pa ste ova izgrada došli ovdje. Je li sad onako bolje i za djecu i za vas, za sve, evo, s obzirom da sve možeš onako posijati sebi, da, da jedeš, da, da se zdravo hraniš? Vjeruješ, ne, ja sam mlada, mislim, relativno koliko ima osoba i starih, da ne bi mogla sad se vratiti onaj. Može misliti šta god ko hoće, ali ja ne bi mogla biti sad zatvorena i bez naroda. Tu sam, znači, u kući, slobodna sam, vas da mi neko dođe, pođe, izađem. Znači, odlazi, dolazi, baš sam i na njivi. Emire, gdje god bude ovo primalo, ona je u roda, gospođa. Sve kone rade, znači, žene su zaposlene. Kad ja vidi ona, ja malo... Nema puno društva i kafe i to, a ja volim narod, volim druženje. Malo kiša, voda, izbaci ga brdo na vrh, mora se malo dopasti. Aha, malo dublje. Eto, ne mogu sebi ni dnevnice zaraditi. Nisam, Boga, nego, znaš, izbaci odmah luk ako nije boju. Pa ja malo zaravi, vidiš luku. Što je stari, ni ovo mladi, jak mu je korijen, izbije ga na površinu. Samo ti. Ali mi ćemo se... Uživaj. I kad se ovako postaviš, šta je sljedeć? Onako ćete ovaj... Kopat ga, dok malo zatravi se, dok odijem, vidjela što smo naj tamo okopali, lijepo. Sad, ne trebamo ništa. Tu imaju prskalice, ali tako to se zaljeva, onako. Sve poviš glavi nam, gospođo. Idemo do ventila sve. Pa da možemo pustiti vodu da ga kvasi, da on pušta brko, jer zemlja je suha, nema vlage, sasvim malo. Znači on ne bi niko ovdje, što se kaže, dugo, jer nema, ništa ne voli. Moraš sve imat svoj, voda i suho i toplo. I otprilike sad kad se posadi, koliko je to, ovaj, za koliko se onako može već očekivati hranje? S obzirom da je ovdje drukčija klima i... Ali sad će on ići brže nego onaj tamo. Jer je toplo je, znači korijen živi, dan je sunčan, a i duži je, znači, a ono je bilo magle, tmurno, snijeg je bio, nije bilo ni svjetlosti, ni... Korijen življava pa, evo sad ovo odmah krene korijen življava. Znači, mart, april, jer u maju se ovo treba sve čistiti da se sadi paradajz, paprika, ovo u maju treba biti spremno za... Neće gospođa omladina da radi slamo. Mi smo između salate sadili luk, znači sad kad salatu budemo rezali, odmah će mi ostati luk. Iskoristit ćemo i luk do sljedećeg sjeća. To je super, jel tako, da se iskoriste da onako svaki... Da oprostiš, ne damo niđe da nam je jalovo. Se malo i našalimo. Šali, ićeš Mahira, joj mama i tebe. Iće. Iskoristimo maksimum. Mama. Sad ćemo sad grašak tamo gdje nam je... Aha. Ana, rokvica i špinati ovdje po strani, djeca će izbaciti u travu. Samo ti, hej, dje ti malo, dje. Priče malo sa neđminom, ja ću kuzi. Pa hajde je malo, već smo u prednosti, jel ne? Da, ja zeka malo. Da joj pomogni možda. Ja, vezi, dok ona zapali, pošto ja ne pušim, ja nju stignem. Ja nju stignem. Koliko puta se onako godišnje ovaj sadi luk? Koliko vi? Mi sadimo kad god imamo, vjeruješ. Onaj, sad ćemo sad ovaj mladi, ali vjerovatno nećemo ga puno, pošto skupo je sjeme, nećemo puno luka ove godine. Prije posadi po tonu i po dvije tonu, zavisi od... Sad ne znam, nešto smo planirali drugo da ne sadimo puno luka, ali kad imamo, znači ostanemo ono, u podrumu, nisam pojela. Ovaj znam posad, da uvijek na pijac, znači neko voli mladi luk da, da ima za salate, za... A s obzirom da onako iskreno ovaj kod kuće zna dosta brzo i istruhnut ovaj obični ovako ovaj veći luk, pa, ja pa onda da tu uvijek treba.
Jest. A može se posaditi uvijek, njemu ne, ne... Ništa njemu ne smeta, da ima u perima mladi, mi znamo posaditi, pa da nesemo na pijacu neko, aj odakle vam, tako je onu rokvicu crvenu, jer svijet se poželi, moraš nešto donijeti novo, evo sad je već sezona, salata, špinat, to će već sad stići kod svakog, standardno. A moraš nešto izmisliti novo. Što se planira, evo, ovaj, pored tog paradajza, paprike, što se onako još planira? Jel planira se nešto novo, ne znam, da se počne saditi? Pojačat ćemo prasu, imamo prasu, kupus toga, mi isto dosta sadimo gore. Mi smo evo ni očistili, vidjeli. To je na otvorenom, ja. To je na otvorenom sve. Sad ćemo krompir, sad smo u planu bili posad domaći kukuruz. Imamo prijatelja koji nam je nabavio sjeme, ovim putem ga pozdravljam, on će se prepoznat, gledat će on. Pa da posadimo domaći kukuruz. Da, kilami ga. On donio salatu. Pa dobro, u gajbu jednu. Mora pokazati, jel tako, da se zna koja je gazdarica. Pa ćemo posad domaći kukuruz, da i to je. Sadli smo mi prije, ali kod nas ne može ostati, pošto imamo puno divlji svinja. Daj nam još malo ima. Znači, ne ostaje teško da ko sačuva. Kogod ima i krompirić, nešto manje da je posadio, mora staviti ograd. A imamo dole u polju zemlju, dole sadimo već 3 godine, pa ćemo i sada posad dole kukuruz i krompir. Ma juj, sadimo mi svega, vidjet ćeš ljeti kad dođeš, puno mrkvi. Ako Bog da je. Ma sve, ne... A opet samo kažete, zašli. Ovaj, sve se to stigne nekako, a nema srkleta, jel da mora se onako i odmoriti. Evo sad smo mi već počeli raz, znači sad je februar, ajde ti sad nekom reci da sadi luk, rekao bi neću, da mu je traktor ispravan, on bi već oro, đubre bi se sve klonilo dozgo, znači bila većinom zemlja spremna za rad i mi svaki dan... I hladno je bilo, znali smo, čistili smo prasu, spremali ovaj luk 2 sata, 2 sata. Znači pomalo, mi se rasporedimo. Kad nam dotuži, pauza idemo, ali nam nikad ne dotuži. E, razvije sam ječićom. E, čovjek joj. Dobro, mi nam slabo pomaži, on slabo. On slabo radi ove poslove, znaš? On dok uzore, spreže, pripremi nam zemlju, ode drugo, mi to već sredimo, idemo sljedeću kulturu. Maraju djeca, brate, glavi. Pa mora se, ali tako znati, opet da neko ima, ovaj, da se znaju, koji je čiji zadatak od prilike. Yes. Svi radimo. Svi radimo. Samo imamo malu šepcu koja neće da radi. Ona dođe i ona neće ništa. Ona odmah ne voli. Joko čerka? Čerka, dobro, ona i mala čerka. Ali ne voli jednostavno. Samo neće i gotovo. Hoće samo u kakanj kod nani da ništa ne radi. To je to. Pa dobro, jel tako, ovaj, ne možemo svi to valjeti. Pa ne može. Pa neki joj ne da, imat će kad drugome radit. Ne da, no jedno će u životu morat to, ajde. Bar za sebe. Kajem se što sam nikad natrala da išta uradi. Da Bog dom nikad nije ništa radila. Imat će kad radite. Žensko uvijek ima posla. Znači da nema. I od žena se nekako, jel tako, očekuje sve, da se stigne i kući i posao. Evo mi radimo tu, dođem kući, znači uvijek neko dođe, pođe, hoćeš izaći, veš, suđe, ručak, djeca u školu i škole, znači sve je, ali on meni svi pomažu, ne jema, znači dođemo kući, ako će neko, onaj će priprem drva, ovaj će ovo, onaj, znači mi se rasporedimo, svi rade, ali opet nisu oni... Nije to, kuća nije stoji to, na ženi, ili tako? Ali svi hoće, znači. I što se tiče ručka i ovo, svi će nešto pripremiti da se ima. Emir nam napravi kafu, ja i nožeta sjedimo, eto, svi nešto radi. Najbitnije onako da je sloga, jel tako? Da se to zajedničkim sad, snagama sve... Sad je, mašala, mi se nadamo da će ostati tako, ako Bog da ne bi, ne daj Bože. Znači, super, svi... A nećemo i ni tjera, znači evo ovaj stariji je 7. razred, stvarno odličan učenik, da ne mogu da vjeruju, on sve uči, eto da ga pohvali, ali sve radi, znači ja se smijem, znači 90% u njeg pouzdat, ostavit ga, poslat ga, sve živo dijete radi, znači sve. Tako da kad bude odlučio šta ćeš upisati, idi u školu, ti ne moraš ovo, mi kad ne mognemo, niko ne tjednite, pa prodajte, radite šta mislite da je za vas, jer nije ni mene niko tjeru. Ni da idem u školu, ni da radim, znači radila sam šta sam htjela, upisala sam šta sam htjela, ali nisam to radila, sam frizersku školu završila. A nisi radila kao frizerka? Nisam nikad radila kao frizerka.
radila sam, znači malo ono, kući, babu, mama, strina, eto to, ali ništa. Sad šišam luk najviše, ajmo sada i paradajz. Uvijek su mi makaze u rukama, tako da... Ali do duše mogu se ovaj ukućani, jel tako? Pa bar, mogu, šišat, eto. Ne moraju plaćat frizuru, evo, može i nusrete, jel tako? Jel... Pa mora, brate. Djecu. Jel bude koja besplatna frizura od gazdarice? Pa nema, kad mi treba mi je ofarba. Ma nema, nema, nekad uće na vrijeme se. Do bajdama dugo ako buda. Za bajdama ako buda. Dobro je nusreta, da su svi ko nusreta, mogla sam imati još 5 radnika, ali neće. Mislim, nije da... Nema, jel tako? Nema ljudi da... Nema, tražiš, pitaš. Ne možeš, znači, ne možeš. Ja nisam sad, kako da kažem, na nekoj funkciji, da ja nekog pocijenim, radi, dođi za radi, sebi reci koliko je tvoje, znači budi realan, evo i ona radi. Koliko je tvoje, ja neću određivati cijenu, ni dnevnicu, ni satnicu, ni radi pošteno sa mnom, znaš koliko smo radili, tako i platim. A svi, neko bi na satnicu, ne mogu ja nekog uzeti na satnicu, sa njom ga poret, mislim. Radim i ja, znači što god ona radi, radim i ja, nije da ja sad sjedim da se izmotam, ja neću ovo, tebi je to rad, ne, mi sve radimo skupa, svi, nije samo ja i ona i Lemir, nas nema muški posao, ženski, što god mogu ja u rad, ja ću u rad dok nema njeg ili djeca ili ona će u rad, isto tako, kad bude sezona čiste ovaj mladi luk, mi nećemo moći stizat sa vam. Jel se tad ovaj ovako tad zašto se ima, nađe znači, rad? Bila je još jedna ovdje onaj komšinca, ona je otišla u Njemačku pa je se vratila, pa sad kad bude sezona, ne znam, kad krene luk, ko hoće, stjeće i moće, ko neće, neću nikog ni moliti. Stiče se nekako, jel tako? Ne, na svaki dan kad je radimo, kad svaki dan budemo čist, stiče se na veći, što sad će na svjetla, jer ja moram narudžbu ispoštovat, sad kad će krenje prodavat luk, žena traži 100 kila, sutra 200, da joj ne dovučem, kome ću onda prodat? A najviše mi prodajemo firmi Best, znači da ja, kad njima treba roba, ja nemam spremne robe. Može, ova što mi bona nasješ, mi se vidio tri, još sve, dvije. Sve u priči, jel? Sve u priči, nismo iskušali, ajde još pričajte. Evo da poselamimo za kraj, da odjavimo ovo naše lijepo druženje. Imate koga, hoćete koga poselamiti? Hvala također. Eto, selamim svu svoju familiju. Braću, sestre. Dajđe, dajinice. Posebno sela moje djeci. Eto, sela mi mislim. Da ja lać uvak od god hodali. Amin, ako volite. Ja nemam toliko kona, brađa. Ja imam jednog brata i jednu sestru ovim putem. Ja imam tetke, prijateljima, sve. Znači, koji nas poznaju, koji nam dođu ovdje da kupe. Imamo puno prijatelja koji dođu ovdje, kupe robu, kvalitet. Znači, svima se zahvaljujemo, pozdravljamo. I evo, sezona kreće, pa bujro. Sada i ne nabrajam koji su, to bi bilo do ihaj, tako da... Bujrum, došli da se družimo ovdje dedu, ovako, jel? I dedu, imam jednog deda, zaboravi neki dan, me spominje stalno i njeg selam. Gledat će jer on vas prati, moram dedu poselam. Evo, selam posebno za dedu. Evo sam na svoju tetku Rabiju, ona vi će pratiti kada gledam svoju tetku Rabiju koja i ona stalno gleda. Aha, selam i za tetku Rabiju. Yes. Emine, hoćeš ti koga poselamit pozdravit, ha? Selam i sve svoje, svu svoju rodbinu, eto, sestru, dajđu, tetku i tetku iz Austrije i rođaka, malka, eto. Ja njemu malka. I Bujrum, jel tako da se ovdje družimo? I učiteljicu, ja da ne zaboravim. Hvala vam puno, bilo je jako ugodno i lijepo i družit se ovdje, a Boga mi evo nešto i privrijedit. Eto, malo s nami pomoga posavadim, ne bi izašli treću i ubržje da nisi ti pomogla. I ne koliko dugo pričali, znači mi smo pričali, ali zaboravili smo na kameru, nema veze. Još bolje. Što, nismo ništa rekla negativno, ne, nismo sve super. Ništa opisavale, sve smo fino pričali, kako jest. Jest, radimo svaki dan. I pogotovo kad dođe sezona da ono berijemo da svaki smo dan u turneji, nema, sam vidiš gajbe kante i stresi u tresi. Ne znam se više, jel tako? Ni. Fino nam kahvu pijemo ispred, napravi nam gazda kahvu, donesemo slatka. Dođe nam i društva, brata, nema govora, dođu nam i komšinice, donesu nam i kafu i hoće Boga mi doći. Svaka čast. Pozdravljamo i njiha. Koje su nadole kavo sve, ali pogotovo ne znaju koju. Kavo, ali eto, neki znaju da i one donesu. Pronaće se, jel tako? Ja, jes Boga.
Hvala vam puno. A fino je se družit sa svakim, fino je sa svakim pas. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.